Mi smo dobili poruku predsjednika Tadića prošle nedelje. Poruka je stigla da, metaforično se izrazio, vidjet ćemo to nešto kasnije, ali da bi izbori sada bili kao tražiti da se u sred neverovatne oluje u avionu menja pilot. I da to zaista pametan čovek ne bi mu palo na pamet da kaže sad ustupim mesto pilotu, evo sad ću ja da sednem.